Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Poštovani gledaoci, sreda je 18 časova i vreme za naše 167. druženje. Dobrodošli, a o kojim temama pričamo, ko su i moji vaši gosti, pogledajte u narednim minutima. Ovu emisiju preporučujem svim uzrastima. Gledate Ritam grada. Noćas budimo grad. Ljubav pre svega. Prevencija pre svega. Dobar izvor proteina, minerala. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-1111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure, nega kose botoksom, trajno ispravljanje kose, profesionalno šminkanje za sve vaše najvažnije trenutke. Come on! Nadogradnja i izlivanje noktiju, privremene tetovaže. Probajte najnoviji hit, šišanje svećom, najbolja nega suve i oštećene kose. Salon lepote Mimi, Ćirila i Metodija 26, 310052. I 063-82-11594. Budite lepi i negovani. Vaš salon lepote, Mimi. Ja sam Žarko Stepanov. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Ništa nemaš, kada sve izgubiš. Ovde se lepše sniva, ljudi su pozitiva. Ne idi nigde, veruj mi, tu gde si rođena, tu i ostani. Noćas budimo grad, dižemo sve na noge. Nema spavanja sa ljubavjem poput droge. Noćas daće mi sve tvoje usne crvene. Hajde dođi i poljubi me. Noćas budimo ga. Gde si to noćas pošla? Ko ti se tamo nada? Ko će te više voleti?
od ovog grada. Ovde se lepše sniva, ljudi su pozitiva. Ne idi nigde, veruj mi, tu gde si rođena, tu i ostani. Noćas budimo grad, dižemo sve na noge, nema spavanja sad. Ljubav je poput droge, noćas daće mi sve tvoje usne crvene. Ajde dođi i poljubi me. Noćas budimo grad, inčoše dižemo sad. Nek se zaustavi sve, nek ti otkažu ne. Ne idi nigde, veruj mi, tu gde si rođena, tu i ostani. Noćas budimo grad, dižemo sve na noge, nema spavanja sad. Ljubav je poput droge, noćas daće mi sve tvoje usne crvene. Ajde dođi i poljubi me. Noćas budimo grad, dižemo sve na noge, nema spavanja sad. Ljubav je poput droge, noćas daće mi sve tvoje usne crvene. Ajde dođi i poljubi me. Noćas budimo grad. Da, poštovani gledalci, uživali smo u spotu Beat Band, Đorđe Novaković i Noćas budimo grade. Dobro mi došao. Dobar dan, hvala, bolje vas našao. Ovo je nešto novo kada je u Beat Band u pitanju, međutim u pozadini ćemo čuti i nešto novo, novu pesmu. Jeste, tako je, eto, imamo novu pesmu za ovo letnje vreme, tako je, lagana, lepršava pesmica jedna, sa laganim tekstom, Praznimo džepove se zove. Ti si glavni krivac što? Pa, jesam, pesma da. Pesma tako zvuči. Ja sam krivac. Ako se nekom ne svidi ili svidi, slobodno se meni obratite. Da, ja sam pisao muziku i tekst za tu pesmu. Momci iz benda su pomogli oko aranžmana i zajedno smo nekako, tako svaku pesmu radimo uvek. Evo, kad smo kod benda, da pozdravimo i ostale članove tako, benda. Tako, pozdravimo drugare iz benda, Beat Band, Srđan Prle, Boža i Laza. Pozdrav za moje drugari. Gde možemo da vas gledamo, slušamo? Pa u Beogradu smo već redovno, sad je letnje vreme, svi su se preselili na Splavove. Tako da zapratite našu Facebook stranicu, tamo piše spisak da ja sad ne bi pomešao neki datum. Evo, sad u subotu smo u Kovačici, Kvatru klub Kovačica. Tu ćemo svirati sad u subotu. A kasnije, sad ne znam baš napomenu. 4. jul, evo, konkretno. A da, 4. jul ima jedna posebna svirka. To sam hteo da naglasim, to je, imamo čast da sviramo kao predgrupa Amadeus Bandu u jednom klubu u Platičevu, Red Bull, i mi ćemo tu nastupiti kao njihova predgrupa i nam je baš čast što smo pozvani da to radimo, i to su momci koji smo, eto, koji smo slušali kao mlađi, koje i dan danas slušamo i volimo, tako da kažem, na neki način idoli neki. Pa ni sad niste nešto baš... Pa nismo matori, da. Doduše, porasli ste, da deseta godina je prosim, yes, ali tako? Tako je. Ali eto, toj svirci se baš posebno radujemo kad je u pitanju bend i svirke. Da mi tebe malo čujemo kako ti nama pevaš, čućemo par pesmica, pa nastavljamo razgovor. Baš. Ti i ja, a između je ponor. Krila slomljena su da preletimo. Najteže je, znam, slagati ponos. Jednom žalit ćemo kad se sretnemo. Bledi svaki trag što smo imali. Sve smo dali večnosti pa izdali. Gde smo moja ljubav i moja tugo nova? Zar od jednog srca dva da skrojimo? Gde smo iza svih naših snova propalih? Sve smo pokidali bol da spojimo. Gde smo moja ljubav i moja tugo nova?
Zar od jednog srca dva da skrojimo? Gde smo iza svih naših snova propalih? Sve smo pokidali, bol da spojimo. Sve smo pokidali, bol da spojimo. Od kad otišla si s drugim, imam želju da me nema. Mrzim svako novo jutro, što bez nas se porađa. Nigde druga, nigde brata, sreća ne kuca na vrata. Već odavno mi se ništa lepo i ne događa. Da me nema možda niko, ne bi zaplakao za mnom. U toj priči koja traje, ja sam zaboravljen lik. Ali život ide dalje, čudne razloge mi šalje, da na malo sreće ima pravo čak i gubitnik. Da me nije redom bi sve kafane propale, kom bi pesme pevali, kom bi zore svitale. Da me nije kobite kao oči voleo, s taksistima kružio, tuđe žene ljubio. Da me nije redom bi sve kafane propale, kom bi pesme pevali, kom bi zore svitale. Da me nije kobite kao oči voleo, s taksistima kružio, tuđe žene ljubio, s taksistima kružio, tuđe žene ljubio. Malo je reč da se prelija pjat, kad se vonj od nevolje u zraku čuti. Ja ne idem leć da ne osetim led, s tvoje strane postelje ti mučiš. I svako drži svoju stranu i ponosa i gluposti. Moglo bi bit da je lakše umrit, nego Judi Marić oprosti. I svako drži svoju stranu i ponosa i gluposti. Moglo bi bit da je lakše umrit, nego Judi Marić oprosti. I moglo bi bit da je lakše umrit, nego Judi Marić oprosti. Neće biti pravilan spot za ovu najnoviju pesmu, čekat će za jesen, pa nešto će novo ponovo biti. Tako je, nismo planirali za ovu pesmu, što smo sad izbacili pre par dana, praznimo džepove da snimamo spot, ali na jesen nas očekuju dve nove pesme i dva nova spota, pa ćemo to od jeseni onako do nove godine punim gasom promovisati, nadam se i kod vas. Naravno. Prazan se džepovi za veselja, slavlja, devojke. Pa naravno, to je više ovako šaljivi neki slogan. Morali bi sad da pročitamo ostatak teksta da bi shvatili u kom kontekstu, ali šaljivo, kao društvo iz kraja se skupilo da se zabavi, svako prileži koliko može i leto počinje. Voliš da pevaš i na engleskom? Da, nemam ništa protiv toga, mada se to kod nas u našem repertoaru nekako manje je zastupljeno, prosto zakon tržišta šta ćemo da radimo, ali kad god imam priliku da to uradim, svakako.
svirate po celoj zemlji, ali publika je malo i različita i drugačije reaguje na repertoar. Prosto ne možete verovati koliko s kraja na kraj ove naše male zemlje ljudi drugačije reaguju na neke druge pesme i na neke druge ritmove, znate. Prosto što idete recimo južnije prema Leskovcu i to, oni više vole neke rumbe, brže i tako. Prosto različiti ljudi, različita podneblja, tako različite i pesme, različit repertoar. Jel znaju ostale kolege da ti pišeš tekst i muziku, pa možda neko drugi ju zapeva? Pa da. Tvoje pesme? Pa da, bavimo se mi time aktivno. Radim u jednom studiju u Beogradu, Boost studiju, eto, kad imam priliku da pomenem. Tako da aktivno se bavimo aranžiranjem pesama i pisanjem, komponovanjem, prosto usnimavanjem, svim delatnostima u okviru muzike. Zaokružili smo malo. Šta te inspiriše? Šta? Pa, zavisi najviše, kako... Najviše, o čemu najviše voliš da pišeš? Pa, ljubav uglavnom. Mi nemamo neke socijalno angažovane tekstove, to naš žanr muzički nekako ne poklapa se sa time, ali ljubav je večita tema. Uzvraćena ili neuzvraćena. Ko je na prvoj liniji fronta kada devojke krenu? Ti ili Lazar? Ili... Lazar, basista, on je tu nekako najslobodniji što se tiče pevanja. Njemu najviše prilaze. Tako je, najmanje je zauzit što se tiče pevanja. Jel on onda šalje pevanje to na ostale momke ili pa onako, sebičan kad, pa samo kako sebi? Kad, moram da priznam, Lazare... Ako je lepa devojka, to je onda... Kako kad, mudar je on, mudar. Ali to nije fair prema ostalima. Pa, to moramo s njime da raspravimo posle emisije. Hvala što si bio moj gost i Lazar. Hvala vama, veliko. Pozdravi ostali članove benda. Hoću, hvala. Nadamo se još novim pesmama u septembru ili tako. Ili pišeš, ili već to nešto se da, radi na tome? Da, te pesme su već u studiju, mi već snimamo to. Prosto proces je to. Treba neko vreme da se to slegne, da se to sve izaranžira s njim i da bi u pravo vreme moglo da se plasira. Odlično. Još jednom hvala što ste bili moj gost, prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Dođite mi opet da uživamo u vašim pesmama. Hvala vam veliko. Kad pogledam iza sebe, sve je crno osim tebe, jedina si svetla tačka ti. Bio sam na krivom putu, 100 grehova u minutu, onda kad ti nisi bila tu. Trezan svatih isprve, da sve su sem tebe, bile kurve koji sam se stideo. A ni ja nisam svetac, već običan slepac, što kraj oba oka nije video. Da si ti, samo si ti, sunce ljubavi. Da si ti, samo si ti, sunce ljubavi. O, kakva noć, prijatelju, stari ovaj grad, radi mi o glavi, kokteli, modeli, fancy hoteli, ma nije to za nas. O, kakva noć, prijatelju, stari, vreme je, znam ja šta ti fali, društvo iz kraja, gitara i vino, i dobro jutro, milino. Praznimo džepove, spajamo svetove, kad god ti ne ide, vrati se u stari kraj. Slavimo godine koje nam prolaze, jer prijatelji pravi, večeras vodete u rad. Praznimo džepove, spajamo svetove, kad god ti ne ide, vrati se u stari kraj. Slavimo godine koje nam prolaze, jer prijatelji pravi, večeras vodete u raj. U ritmu Pazove ovoga dana ja ću biti domaćin, a moj gost
dobro poznati, voditelj iste emisije, do skora, Branko Petrović. Ovaj čovek ovde je započeo karijeru zajedno s ovim čovekom ovde i sad kad vidite njegove skromne kile, on vežba na biciklu i vozi bicikl po Pazovi. Pozdravlja vas vaša Suzana Vančić, a ovo je vaša omiljena emisija U ritmu Pazove. Danas je sa nama u gostima jedan veoma interesantan mlad čovek, talentovan, odličan voditelj, moj kolega Branko. Kako možeš da me prekineš? A ti si fantastičan voditelj, sad ću ti kažem, svaka ti čast, ti si me pustio da govorim, ja moje goste u emisiji ne puštam i onda mi se dogodi da mi kažu, izvinite, mogu nešto da kažem. Dođite na Hearts in Harmony, inkluzivni festival. 11. jun, Novi Sad sinagoga, 12. jun, Sombor, 13. jun, Bečej, 14. jun, Novi Sad, Reformatska crkva, 15. jun, Novi Sad, Štrand. Pevajmo, približimo se jedni drugima. Nauči. Molitva, ovo je molitva. Molitva, molitva, ovo je za sve, ovo je za sve. Molitva, ovo je molitva. Za sve dobre ljude. Za svako dete koje se vada. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Moj i vaš gost iz Novog Sada, Miša Blizanac. Dobro mi došli. Bolje vas našli, kako ste. I volite sa Pazovčanima. Hvala lepo. I volite s Pazovčanima da se družite. Pa, volim. Lepo mi je neka ista, što bi se rekla, družina i Novosadska i ova Pazovčka. Osjećamo istu priču, osjećamo dobar posao. Majka je tu koja nas paje. Dobre. Najavljujemo nešto zanimljivo, tačnije 11. Da. Juna. 11. juna, ponovo je festival po peti put, Dece sa invaliditetom Evrope, Hearts in Harmony, Srca u harmoniji. Sad je ovo jedan tradicionalni festival, peta godina možemo reći, vrlo ozbiljan. Očekujemo veliki broj dece, očekujemo veliki broj ljudi koji će doći posjetiti ovaj festival. Ponudili smo ono što je specifično za nas, da putujemo po gradovima
Vojvodine, znači osoba sa invaliditetom i sa smetnjom deca ima svuda. Nismo hteli da se vežemo za jedan grad i ove godine smo u nova dva grada, znači sem Novog Sada kao domaćina grada, mi smo u Somboru i u Bečeju, tako ćemo 11. imati otvaranje festivala u sinagogi, gde ćemo imati stvarno deca sa sjajnim postignućima koja su za poslednjih par godina stvarno negde obeležila kulturu Srbije. To su deca muzičkih škola, osobe sa invaliditetom. Onda smo u Somboru ceo dan 12. gde ćemo imati ispred Županije koncert 19 časova, jedan veliki stage, jedna velika ozbiljna priča, imat ćemo radionice u toku celog dana, družit ćemo se sa somborskim fijakeristima, imat ćemo jednu lepu priču ceo dan. A u subotu, 13. ćemo biti u Bečeju, na cvetanju Tise. Mislim da će biti vrlo interesantno, isto jedan zanimljiv stage na Tise i sve lepo. 15. u stvari 14. u nedelju ćemo imati jednu duhovnu večer. Mi smo uveli zbog te naše šarenolikosti prosto Vojvodine, duhovnog i svetovnog života. Mislim da je jedna dubina koju mi kao ljudi imamo je upravo priča našoj raznolikoj religioznosti i toj veličini koja ovaj region ima. Pa ćemo imati jednu duhovnu večer u Reformatskoj crkvi na novom prostoru koji mnogi nisu videli, uvijek su prolazili pored te crkve i mi ćemo i ovim našim festivalom pokušati da otvorimo jednu novu škrinju lepih utisaka jedne nove kulture, jednog posebnog naroda. I naravno 15. jedan, onako što bi se reklo, mladalačka jedna priča na štrandu, onako na kupalištu, na glavnom trgu gde se održavaju svi veliki koncerti. Držat ćemo i zatvoriti Hearts and Harmony za ovu godinu, ali ćemo napraviti jedan veliki happening gde ćemo, ja mislim, biti od negde između 700 do 1000 dece. Znači, jedan veliki broj horova, jedan veliki broj dirigenata, jedna velika priča, jedno novo upisivanje istorije, jer mislim da svakim korakom kojim radimo ovaj festival, radimo afirmaciju Srbije i Vojvodine, Novog Sada i celog ovog regiona na jedan najpozitivniji način, skidajući razne stereotipe, a prihvatajući decu koju smo sada držali za sebe i za leđe čuvali. Nemojte baš. Ne nailazite na razumevanje? Pa, znate šta, svega ima. Svega ima. Uspeli smo da u Novom Sadu, gradu u kome smo matično, da nas podrži, razume nas. Mi smo neko koga vrlo rado zovu, učestvujemo bukvalno u svim manifestacijama koje se organizuju u Novom Sadu i hvala stvarno Dino Novom Sadu. Voleo bi da svi budu tako, da kažem, mentalno u priči prihvatanja materinski, roditeljski prema ovoj deci. Znači, ni u čemu mi ne želimo budemo bolji, samo zastupljeni na svim mogućim stvarima. Jer trudom i radom koje smo pokazali za ove 11 godina, za 5 godina festivala i sa svim ovim stvarima koje smo doneli na ovom Sadu, znači učešćem na mnogim važnim mestima gdje smo kulturološki prosto tu decu iznali na jednu dobru priču, mislim da smo opravdali razlog zbog čega smo jedinstveni hor Isto ni zbog čega smo nacionalno značaj, zbog čega smo u ovoj priči toliko duboko. I ono što je posebno, što bi posebno istakao, a to je kruna od ovog godišnja koja će neposredno posle tog festivala biti, a to je 27. jula i to želim da prosto se onako podičim, da svi budete onako da nas podržite mentalno i budete toga dana sa mi. Odlazimo 27. jula na velike dane evropske muzike, Evropu Kantat. Zapevajmo svi zajedno, koji se održavaju svakih 4 godine u drugom gradu Evrope. I mi ćemo predstaviti Srbiju. Znači, ISON, ih veliki festivalski hor Hearts and Harmony, Srce u harmoni, će ići da se predstavi sat vremena muzike na velikom stage-u. Ćemo predstaviti tu muziku i pevat ćemo nacionalnu muziku Srbije, Balkana i svega onog što mi predstavljamo, upravo osoba koja će pred jednim velikim auditorijom, da ne spominjem cifre, jer tu će u svakom slučaju biti mnogo stotina hiljada ljudi. To je veliki muzički festival, vrlo respektabilan u doba kad se ono država, ne državaju se nikakve druge manifestacije muzikološke tog tipa. Tako da, evo, pored našeg festivala i Evrope Kantat, mi učestvujemo jednom i drugom. Mislim da je to velika pobjeda našeg grada, velika pobjeda te dece koja su uspela na jedan vrlo kulturološki način, na jedan muzički, na jedan emotivan način da iznesu sve ono što mogu, njihove postignuće, njihove mogućnosti, njihove želje. Ja duboko mislim da oni to nisu ni svesni da je učestvuju, ali mislim da će biti svesni njihovi roditelji, komšije koji će gledati, pratiti. Ja mislim da će to biti ispraćeno i podržano od mnogih medija. Tako da gledat ćemo se na nekim novim, što kažem, satelitskim emisijama, što mislim da je
što je, mislim da je sjajno. Jer to su stvarno destinacije koje naš ljudski razum ne može da pojmi, da dete bez sluha ili neko ko je do sada sklanjan i negde stavljen u neki zapećak, taj sad predstavlja državu. I mislim da treba država bude ponosna upravo na takav jedan projekat, na jednu takvu priču, na jednu dubinu koju da deca šalju. Deca dođu, budu, odu, vraćaju se. Pa, fluidno je, znate, ne mogu ja nikog da vežem, ali interesantno je da uvek ta neka krizna masa koja dolazi i odlazi je 30-ak ljudi, a 40-50 je uvek stalno. I dolaze novi ljudi željni da vide o čemu se radi, da proniknu u tu priču. Znate, kad stanete pored deteta koje nema talenta u nečemu, a ima veliku želju, vi čujete potpuno disharmoniju. I onda stanete na par metara dalje i doživite potpunu harmoniju. Onda shvatite koliko je, kako bi mi to pravoslavci rekli, veliki Bog. I mislite da je sad to nešto neverovatno. U stvari, to je suština. Znači, život nas prosto tera u jednu harmoniju, jedan lep život. Mi smo kao ljudi malo pokušamo da budemo kreativni ili da kažemo da je to nešto drugačije se zove. Ja mislim da je to prosto život i ta ljubav koju deca i pokazuju tom srcem da pevaju i da se to proliva i da to dobije se na ta divna muzika koju oni nose je u stvari suština ovog celog našeg života. I kad bi mi malo slušali njih, mislim da bi mnogo srećniji ovaj svet bio i da ne bi bilo tih razmimoilaženja, gluposti i svega onog zbog čega danas uglavnom se razbolemo od tih stvari koje nas obhrvavaju. Ali mislim da ovaj hor je prava reprezentacija Srbije u svakom pogledu i mislim da smo dodirnuli nebo, kako ja to obično kažem, posle svakog koncerta, deco, opet smo dodirnuli nebo. Otvorili smo neke nove puteve, neke nove duge do duše nekih ljudi gde se obično ljudi isplaču, jer gledajući decu sa autizmom, sa paraplegijom, sa cerebralnom paralizom, sa autizmom, sa smetnjama u mentalnom razvoju i sve njih, ne izabrane, ne talentovane u svim drugim disciplinama, sem u duši. Ono što je najčistije, najotvorenije, mislim da je to prava stvar. Vrlo retko u Evropi. Ja kažem, mi smo najstariji hor, ali ne najstariji hor zato što nije postojalo horova pre nas. Postojali su bili projekti plaćeni. Mi smo nevladina organizacija koja je samo time se bavi i radimo apsolutno stvar plati. Imali para, ne imali. Znači, postojimo. Znači, postojimo sa time i jedan veliki rad i trud iza toga. 1200 koncerta je jedna priča, a još dve probe nedeljno su druga priča. Tako da je to bukvalno više sa time nego sa bilo čim drugim. I još posao i druge stvari. Tako da, kad gledamo s jedne ozbiljne tačke gledišta, vrlo respektivna priča u socijalnom i, da kažem, vaspitnom momentu. Zašto? Zato što mislim da naša deca i populacija, tipična deca koja danas radi u redovnim školama, ne dosegnu tu vrstu emancipacije i prihvatanja, ako ne dožive horizon. I zato sam ja i krenuo u razne priče, pa jedna od tih priča je Mi smo jednaki zrne, gde smo ušli u školu i ponudili to da nas oni vide, da nas opipaju, da vide da nismo zarazni, da smo mi redovno deca kao i ostali, da ne postoje razlike, da ne postoje ništa drugo, sem ljubavi. I mislim da su to dobre stvari. I jako je to velika stvar kad deca sa invaliditetom krenu u prvi korak, ne očekujući da se ovaj drugi ne odazove. Mi uzajemno moramo da utičemo i na invalide i invalidi na nas. Znači, to je uzajemna stvar. Znači, ni jedan više ni manje ne treba da jednako treba da se približimo jednim drugima, da oslušnemo, da zaboravimo stereotipe i da počnemo da se prihvatamo. Hoćemo vas gledati skorije na nekom festivalu? Pa dobro, festivalom privatno, privatno s moje strane, spremamo se za tamburicu, spremamo se tu neke tamburaške koncerte. Mislim da će biti nova pesma i ona je već spremna, negde je vrlo lepa. I ona je jedan trenutak iz naše nekog detinjstva, svačijeg. Ja se trudim da to uvek pretočim neku lepu emociju koja je uvek nas negde ili u zimski ili u jesenje dane, kada ona Vojvodina je najlepša, najpunija, najzelenija, najžuća, najplodnija. E, taj deo pokušavam negde da ustrojim u pesmu i obično sa ovim mojim prijateljima, pesnicima se dogovaram. Pa onda kažem obično, ajde se mi da sedemo za sto i da se dogovorimo sami, izaberite koja pesma je najpevljivija, koja će svijeti svakome na prvo slušanje, koja će ući kao sve ove bojemske pesme čuvenih Zvonka ili Banete Krstića ili svih Balaševića koji su to stvarno pretaču suze u pesmu i onda dobijete nešto. Ja stvarno se trudim, još sam ja daleko od nekih velikih stvari, ali mislim da polako treba stvarati jedan dobar, u jednom novom vremenu. Ovaj Madić divno svira i to je, podsjeća me na moje pre 20 godina kako sam ja svirao, ali negde, slušajući i nastupajući po svetu, shvatio sam da je suština nas da poštujemo ono sve što je ispred nas i ovo naše,
da bi vezali i stvorili kontinuitet. Čovjek mora da u kontinuitetu živi, da se naslani na neku drugu kulturu i da nastavlja svoje, da ubacuje u to. I mislim da je to ključ života. Znači, ne tražimo, mi da tražimo za ovu decu posebno mesto, nego tražimo da samo budu prihvaćeni u tom nekom lancu koji živimo, pa tako i pesmi, muzika i tamburaši i idu u sve. Da pomenemo da postoji konjički klub. Pa dobro, to je opet jedno novo poglavlje koje sad sa našom pričom radimo. Prosto smo počeli da se granamo u jednom sociološkom smislu, u jednom da kažem, društvenom smislu, da ponudimo deci s invaliditetom novo neki prostor, novo neko vreme gde bi oni mogli kvalitetno da provedu svoje vreme, da roditelji znaju da će deca u jednom celodnevnom priču na našem salašu u Šajkašu, gde imamo terapijske konje i koji je već 8 godina bio za terapiju dece samo. Mi smo ove godine ušli u Konjički savez Srbije, ponudili smo programe i otvorili klub kao jedan redovan klub koji bi mogli drugi, prosto inkluzivni salaš, koji bi bio inkluzivni priča o konjima i deca, međusobno s decom i u takvom jednom elitnom i skupom priličnom sportu mogli jedni druge da prosto rade i razumeju. Mislim da je to još jedan vid koji smo otvorili i dosta to lepo ide. Došli su nam stvarno izabrana deca sa puno duše, sa puno ljubavi prema životinjima i prema ljudima. To nekako ide zajedno. Puno pesme, puno svega onoga što stvari pravi opet novu jednu vrstu harmonije, jedno novo ogledalo duše svih nas. Jedno kad sagledavamo zašto je konj divna životinja, zato što izvuče iz nas ili dovuče u nas neku novu pozitivnu energiju, isprazni tamo gde je previše, a doda tamo gde fali. Pa prosto negde izniveliše nas, posle konja smo sasvim jedan drugi lik. A ta deca, koja su inače domaćini na tom salašu, znači osobe sa invaliditetom, to na jedan poseban način još donesu nas, uvedu nas u jednu novu bajku, koja ne mora da bude bajka, nego može da bude svakodnevni život, koji nas prosto drži u jednoj priči da možemo da damo tu leptu prema svemu, a i da i sami uživamo u svemu tome. Znači da povežemo lepo i korisno, da mi budemo deo jednog života, nekoliko njih koji su tog dana, svakog dana neko jaše, neko tamo se pojavljuje, timari konje, živi sa tim, vozi se na fijakirima, na čezama, priča o tome, ćuti sa njima, crta ili bilo šta radi i time smo napravili novi kvalitet života. Nismo se zatvorili u stan, seli na kompjuter i prosto se negde ubili, ne bivajući ni sa kim, nego društveno, na jednom prijatnom, svežem vazduhu, u jednoj seoskoj atmosferi, znači sasvim pristojnog, normalnog života, pokušavamo da napravimo jedan isečak i da kažemo možemo mi sve. Hvala što ste bili moj gost. Hvala vama što ste me zvali. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala vama. Puno uspeha i dođite mi opet da pričamo. Očekujemo vas na festivalu. Znači pozivamo i vas i vaše gledalce da dođu, uzmu učešće na naš festival, naš slogan je dođite i birajte grad. Budite sa nama svuda. Mi ćemo opet uputiti vašima iz Stare Pazove za sledeću godinu, ukoliko budu nas prepoznali i nadam se Inđija, da budu oni domaćini jednog dana sledeće godine možda ili neke narednih godina, da budu da Inđija i Stara Pazova dožive taj jedan dan radosti deca sa invaliditetom. Mislim da je to nešto što će biti potpuno novo iskustvo za sve, da je jedno živeti i gledati ljudi na televizoru, jedno je uživo ih videti tu energiju koja je sjajna. I mislim da će to biti jedno novo otvaranje. Kulturološki mislim da je to uvrstio bi onda Pazovu u jedan novi festivalski grad, onoga koji se zove Radost dece. Hvala lepo. Hvala vama. Ja sam Ksenija Valavan Jovanović. Ja sam uhvatila pravi ritam, verujem da ste vi. Zato svi redovno gledamo emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Vidite i vaše gosta, to je dr. Miroslav Ilić. Dobar dan. Dobar dan. Dobro mi došli. Pre svega, vi ste lekar specijalista hirurg, radite u Institutu za plućne bolesti u Sremskoj Kamenici i profesor ste na Medicinskom fakultetu u Novom Sadu. Nešto kasnije ćemo malo i o muzici. Napisali ste jednu zanimljivu knjigu. Kako sve stižete? Ne znam, to tako ide vremenom sa životom. Sazrevate kroz neku umetnost, kroz neku igru, kroz muziku. Onda se bavite temeljno nekim određenim stvarima i dođete do ovih godina u kojim sam ja došao. Tako da mogu da kažem da sam imao jednu interesantnu mladost, a evo sad živim srednje životne doba i sad sam jedan od odgovornijih ljudi u smislu medicinskom. Ipak se nakupilo tu dosta, 30 godina iskustva. Kako je na institutu, konkretno na vašem odeljenju?
Institut je za plućne bolesti Vojvodine danas proslavio 55 godina rada. To je jedna od najboljih zdravstvenih institucija u Srbiji. Dobili smo sertifikaciju svih akreditacija koje naša država predlaže i tu smo ispunili tu kvotu kao jedna od najboljih tercijarnih institucija u državi sa preko 90% svih elemenata koji su neophodni za to. U institutu je situacija potpuno regularna, dobra. Bavimo se pacijentima koji imaju najteža oboljenja, karcinom pluća, nažalost galopirajući u našoj sredini zbog prevelikog broja pušača, zbog lošeg načina života. Ja se bavim konkretno hirurgijom jednjaka i tumorima jednjaka. U zadnjih 8 godina operišem pacijente koji imaju ekstremnu veliku gojaznost, kilažu. Bavim se barijatrijskim operacijama koje su danas, ajde da kažem, hit u svetu. Iako u našoj sredini nisu dovoljno prepoznate, pre svega nisu dovoljno prepoznate od strane fonda koji još ne priznaje troškove takve jedne operacije. Do sada sam operisao takvih pacijenata oko 140. Mislim da ih ima iz Pazove, iz Inđije. Imam iz pacijente koji dolaze iz Podgorice, Skoplja, Valjeva, Beograda naravno. Pacijenti jedni drugima prenose svoje iskustva i za sada su zaista svi dobro prošli. Najveći broj njih je drastično umršavio. Moj prvi pacijent je imao recimo 236 kg, posle 2-3 godine ima 89 kg. I zaista sam zadovoljan, međutim, kažem, u ovom trenutku se ta operacija plaća na Institutu za plućne bolesti Vojvodine, košta negde oko 420.000 dinara. Nažalost, a to su samo troškovi, materijalni troškovi tih automatskih šivača. Mi to radimo naravno laparoskopski, apsolutno nema nikakvog reza, pacijent je 2-3 dana u bolnici i eto, nadam se da ćemo i ovim prilikom moći da pozovem ljude da čak i ako se ne operišu, da dođu u našu ambulantu, u institut, da provere svoju kilažu, da porazgovaramo o svemu tome i da probamo da dođemo nekog zadovoljavajućeg rešenja. Jer takva jedna intervencija zaista omogućava nov život. Kada su u pitanju plućne bolesti, pre svega savjet gledalcima da prestanu da puše? Apsolutno. Ja mislim da je pušenje jedno od najvećih zala koje je pogodilo savremeno čovečanstvo, ne samo zbog karcinoma, nego i zbog hronične opstruktivne bolesti pluća, koje ima nažalost ovde sve više. Vi znate da su naša deca zaražena, odnosno oštećena su im pluća velikim brojem alergena, veštačkih đubriva, otrova koje se bacaju na na kulture poljoprivredne. Sve to naša deca udišu. Jednostavno, nemojte da trošite vaša pluća više nego što je to potrebno. Treba čuvati zdravlje dok ga čovek poseduje i to je moja glavna preporuka. Ne treba čekati da odmaknu simptomi, treba reagovati na vreme. Onog trenutka kada neko nešto oseti, neku problematiku, ispljuvak, iskašljavanje krvi, nemogućnost gutanja, obično naši ljudi kao nije mi ništa, čekam 3-4 meseca pa tek onda idu na pregled, otkrije se nažalost karcinom jednjaka. Tako da predlažem ljudima da obrate malo više pažnje na sebe i da dođu i da se posavetuju sa nama. Je li povećan broj bolesnika iz godine u godinu pacijenta? Kako da ne. A šta je uzrok svemu tome? Uzrok je, vi se sećate kad ste bili mlađi da smo imali one autobuse za fluorografisanje, sećate se toga? Toga više nema. Ne, ima ali, redko, samo, ali redko se radi pregled i samo jedna određena grupa populacija, jedna starija, rizična populacija se pregleda. Mi smo se pregledali kad smo bili deca i tako dalje. Znači, veliki je napredak 50-ih, 60 godina bio kada je institut na kraju krajeva i nastao na eradikaciji tuberkuloze. Danas je karcinom pluća zamenio tuberkulozu. Nažalost, jako velik broj pacijenata koji puše dobijaju karcinom. Neko će reći možda da, ali ne svi koji puše ne dobijaju karcinom. Ja bih rekao da svi koji puše će sigurno dobiti karcinom, samo pitanje je da li će dočekati ili će pre toga, nažalost, im srce oslabiti ili tako nešto. Prema tome, zaista, evo, na ovom mestu hoću da kažem da pušenje je jedno od najvećih zala. Drugo, što se tiče gojaznosti, je izuzetno problematična jer ona troši pankreas, javlja se prerano šećerna bolest. Šećerna bolest vodi hroničnom oštećenju zdravlja, krvnih sudova, srca itd. Tako da sve to je jedno
jedno sa drugim vezano. Bukvalno predlažem, ako je moguće, zdravi život i rano otkrivanje simptoma i ranu intervenciju da bi se preveniralo i predupredilo teško, nemoguće lečivo stanje. Prevencija pre svega, apsolutno. Kontrole. Apsolutno, mislim sada ne pričam. Znači svako ko ima šanse trebalo bi jedan put godišnje da napravi rengen pluća, trebalo bi iznad 50 godina da napravi kolonoskopiju, znači pregled debelog creva, da ne bi slučajno bilo polipa, da ne bi slučajno bilo karcinoma, jer rak debelog creva takođe ozbiljan ubica na našem terenu. I ovaj, eto to je to. Kod žena, izvinite, kod žena, naravno, karcinom dojke, samo pregled žena, karcinom materice, uterusa, to je Papa Nikolao, dobro poznat ste svim ženama. Jednostavno, dajte da iskoristimo mogućnosti savremene medicine. To je sve. Mnogo vaših mladih kolega koji su talentovani i obrazovani, ali nažalost, odlaze iz zemlje. Nažalost, to je tačno. Veliki broj mladih ljudi koji su završili fakultete, koji su bili najbolji u svojim sredinama, koji imaju perspektivu, ne mogu da dobiju posao i sve češće odlaze, nalaze posao u inostranstvu, što posao van njihove struke, što u njihovoj struci. Mi to primećujemo naravno i u medicini, nude im se mnogo bolji uslovi, loša situacija. Svirate u Garavom sokaku, to je nešto jako zanimljivo. Da. Volite muziku? Već preko 15 godina Bane Krstić i ja se družimo intenzivno i pomažemo jednom drugom. Pre svega ja mojim delovanjem u Garavom sokaku. Tamo sviram harmoniku, pomažem u pevanju i učestvujem i van koncerata sa njim u nekim razgovorima uopšte o životu, o umetnosti, o pesmama itd. Inače smo prijatelji. Tako da, evo, u zadnjih nekoliko koncerta smo imali zajedno, što je opet me podsjetilo na ono vreme kad smo intenzivno svirali. Imali smo koncert u Kumanima, u Banatu, imali smo u Beogradu koncert. Sutra smo u Subotici na promociji jedne knjige. Trudimo se da stignemo tamo gde nas ljudi zovu, trudimo se da prenesemo jednu vrstu radničarskog mentaliteta u onim sredinama koje nas ne poznaju i pokušavamo da osvetlimo ono što je nama važno ovde u Ravnici, odnosno u Vojvodini. Mislim da ljudi izuzetno dobro reaguju na to jer čuju nešto što obično ne čuju od nekih jako dobro poznatih pevača i narodne zabavne muzike. Imali ste prilike da se upoznate sa Miroslavom Ilićem, pa da malo sa njim i zapevate prezimenjakom i imenjakom? Jeste. Miroslav Ilić, znate, kad ja ne mogu uopšte ništa da registrujem Miroslav Ilić, ni Facebook, ni dinaš, tako da je obično moja šifra Dr. Miroslav Ilić, jer drugačije ne mogu, ali srećan sam što sam upoznao pravog Miroslava Ilića, ovaj, koji je izuzetan pevač i zaista ovaj, sigurno legenda naše muzike. Što će se desiti po vašem mišljenju? 2018. tačnije na 100-godišnicu prisjedinjenja Bačke, Banata i Baranje Kraljevini Srbiji? Znate, to je političko pitanje koje mene naravno uvek podstiče da promislim zašto smo ovoliko propali, zašto se ovo sve dogodilo. Prepoznajem da jednu centralizovanu državu Srbiju koja guši, čiji centar guši, nažalost, celu Srbiju, a Vojvodinu sigurno, propadaju male varoši, mali gradovi, zato što više u njima nema ekonomske snage, nema više onog građanskog života, nema više materijalne sigurnosti za velik broj ljudi. Prodaju se mediji, evo recimo, bolnice su manje, sve manje ljudi u njima. Tako da ja mislim da je decentralizacija kao politički kredo i federalizacija Srbije na kraju krajeva jedino moguće rešenje. Na taj način su se spasle mnoge zemlje, uzet ću da primjer i Nemačku i Švajcarsku i neke druge zemlje. Tako da mislim da će vremenom biti to spas i za Srbiju. Samo je pitanje kako će ova klasa koja vlada u ovom trenutku, ne ova, nego svaka politička klasa koja dođe u Beograd na vlast i ona teži da se obogati, da sve konce drži u svojim rukama i na taj način, nažalost, loše čini svim drugim. Što se tiče Vojvodine, trebalo bi je pitati u kakvoj to ona državnoj zajednici, u kakvoj to je Srbija, ona želi da opstane i da nastavi svoj život i prosperitet. Bez pitanja građanima Vojvodine to se ne može dogoditi na pravi način.
Hvala što ste bili moj gost. Hvala vam. Napisali ste i zanimljivu knjigu, ali to, o tome ćemo nekom drugom prilikom. Želim vam sve najbolje i dođite mi opet. Hvala, kako da ne. Ja sam Vladimir Stanković. Gledajte emisiju U ritmu pazove. Poštovani gledalci, o hrani pričamo, tačnije moj i vaš zagovornik Miloš Podkrajac, direktor prodaje Tunelux. Dobro mi došli. Bolje vas naš. Da ne pominjemo koliko je tuna zdrava za naš organizam. Jako je zdrava, ali tako? Tako je. Spomenut ću samo jedan podatak da ima 0,24% masti samo u sebi, tako da to je dovoljno. Koliko je ona zdrava. Evo da nam kažete šta sve možemo da kupimo od proizvoda. Evo ovdje imamo jedan deo proizvoda, ali tako? Tako je. Samo bih ja pre svega napomenuo kako uopšte dolazi tuna i koja je to tuna koju mi radimo da bi ljudi znali od čega pravimo sve ove naše proizvode. Znači mi tunu uzimamo, to jest kupujemo iz Španije. Znači postoje brodovi koji pecaju tunu za nas. I ta tuna umire od hladnoće, to jest na šoku od minus 68. Takva smrznuta dolazi kod nas u fabriku koja je ovdje u Inđiji i tu se ona raseca, prerađuje i od nje pravimo proizvode kao što su primorska kobasica koja je negdje najsličnija alpskoj, stišnjena šunka od tune, onda imamo viršle od tune, ćevapi su od tune i lignje, znači ide 50% tuninog mesa, 50% lignja i 35 grama začina na kilogram mesa. Bez soje, bez krompira, bez sode, znači čisto meso. Onda tu svakako je i tunino meso koje se pravi od najkvalitetnijeg dela tune, to je od akamija, to su leđa tune, da približim to narodu, to su leđa tune i od toga se prave stekovi. Mi smo, mogu slobodno da kažem, jedini koji skidamo krvnu žilu i koji skidamo kožu sa tuninog stekova, tako da taj naš stek ceo se stavlja na pečenje i nema otpada. Tako da 220 grama, koliko jeste ova jedna porcija, 220 grama se i pojede. A kakve su cene, kako ide prodaja, kako su konzumenti zadovoljni? Prodaja ide nekom uzlaznom putanjom, konzumenti su zadovoljni. Opet naglasio bi deca, na primjer, obožavaju viršle od tune, šunku od tune, parizer od tune, tako da ako deci se sviđa, ja mislim da se onda sviđa svima. Gdje možemo sve ovo da kupimo? Naših proizvoda ima u svim velikim sistemima, kao što su Deleze, Interex, Univer Export, Medius, Aman i tako dalje. Znači, taj deo smo pokrili što se tiče tih velikih sistema. E sad po ovim manjim radnjama, kako u kojoj, tu još nismo zatvorili taj neki cijel krug, ali planiramo u najskorijem periodu. Ima tu jedan novi proizvod sada koji smo uradili. To je dimljeni stomak od tune. Slajsuje se stomak tune, koji je inače najmasniji deo tune i najsočniji samim tim. Tako da to bi izdvojio sada iz naše ponude. Pakovanja su po 100 grama i imamo stomak od tune marinirani, u marinadi već, tako da on je u pakovanju od 80 grama. Tako da bi vam preporučio to da probate, izvrstan je delikates, tako da... Dobro, Miloše, a kada su cene u pitanju, to nas najviše zanima. Cene su, s obzirom... Pored toga što je tuna zdrava. Cene su, pored toga, znači što je od tune, srazmerne nekim skupljim domaćim prerađivačima, tako da šunka od tune, na primjer, košta koliko i ne znam, Carnexova šunka, nema neke velike razlike, a od tune, što je 5 puta zdravije od svinje i od bilo čega. Predlog gledaocima da probaju sve proizvode svima, i da se sami uvere. Tako je, predlažem svima slobodno da probaju i vjerujem da se neće pokajati, a iza nas stoji časopis Hrana i vino. Tako da, na kioscima je. Na kioscima jeste, tako da mislim da smo odabrali pravi trenutak da uvedemo na tržište nešto što je zdravo i nešto što je novo. Hvala lepo, znači tuna za srećan i zdrav život, a časopis Hrana i vino za doručak, ručak i večeru. Tako je.
Hvala lepo. Hvala vama puno. Prijatelji, naše emisije vas pozdravljaju. Hvala što ste bili moj gost. Hvala. Dođite mi opet sa nekim novim proizvodom. Naravno, kad budemo, od Tune. Kad bude izašao novi proizvod, svakako ćemo kod vas doći. Sve najbolje. Hvala također. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Neprevaziđeni stil za svaku priliku. 022-316-1111. Budite sigurni da ste kupili najbolje. Rezano i saksijsko cveće za sve prilike. Kućna dostava gratis. Da vaše voljeno biće zablista od sreće, darujte mu sa stilom najlepše cveće. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure, nega kose botoksom, trajno ispravljanje kose, profesionalno šminkanje za sve vaše najvažnije trenutke. Come on! Nadogradnja i izlivanje noktiju, privremene tetovaže. Probajte najnoviji hit, šišanje svećom, najbolja nega suve i oštećene kose. Salon lepote Mimi, Ćirila i Metodija 26 310 052 i 063-82-11594. Budite lepi i negovani. Vaš salon lepote, Mimi. Tema po tema, gost po gost i ovo druženje polako privodimo kraju. Gledamo se sljedeće srede, tačno u 18. Do tada pratite nas u reprezent terminima i putem društvenih mreža. Hvala vam poštovani gledaoci na pažnji, hvala prijateljima emisije, kolegama. Gledamo se za 7 dana. Svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.